Saznali ste koje se knjige čitaju ovih dana i kako žive mladi pisci u Srbiji, a u narednim minutima želimo da vam najavimo jedan lepi gradski događaj u Beogradu. U pitanju je koncert u zadužbini Kolarac pod nazivom Mistika prostora i sa nama je naš dragi kolega Nemanja Kovačević. Zdravo i dobrodošao. Hvala na ovom pozivu. Dobrodošao. Hvala, mnogo vam je lepo ovde. Ovaj novi studij je prelep. Da, nisam bio u novom studiju. Nisam bio... Pre tri godine sam bio kod nas poslednji put. Pa da, dugo se nismo družili, ali od tada ima toliko lepih stvari o kojima možemo da razgovaramo. Skupilo se. Ali ipak da krenemo od ovog večerašnjeg događaja. Ja odmah da pitam zašto mistika? Mistika prostora, pa zato što je istočni kraj sam po sebi pun verovanja, magija, sujeverja. A što je u potpunosti ta mistika prostora? Pa mislim da ljudi treba da dođu i da otkriju večeras. Dva sata koncert će trajati, u 20 časova počinje, nastupit će vokalni solisti, kako bi rekao, kraljica vlaške muzike, gospođa iz Varenjka Milošević, od koji potekla ta ideja, onda gospođa Goca Stojićević, Goca Lazarević, gospođa Biljana Krstić, Renato Henc i mnogi drugi, da sad već da ne bi nekoga zaboravio. Tu su svakako i instrumentarni solisti, ljudi koji će dočarati to kroz svoje instrumente. Naprimjer, ne znam da li su ljudi znali da se neki vaški instrumenti postoje koje su napravljene od grane drveta ili od štapa za podštapanje, kao i njihov tradicionalni instrument bušen, koji ćemo imati prilike večeras da čujemo. U tom celom programu bit će i kulturno-umetničko društvo Neresnica iz Neresnice, inače rodnog mesta gospođa iz Varenjke Milošević, a u tom mestu je to odrastala gospođa Goca Stojićević. Tako da raznovrstan program, nešto posebno u srcu Beograda večeras. Znači, to je promocija Mjelosa, vlaške, bugarske i rumunske muzike. I evo, već sam zaboravio Jasnu Kočijašević da pomenem našu miljenicu. Nema veze, koga se sjetiš kako usput ti ubaci, neće oni da zamere, znaju da nemaš spisak, ne čitaš, pa... Ne čitam. Ako nekom zaboraviš, naravno da nije namer. Da. I to će biti nešto posebno. Kažem, to je prvi put da sada te nacionalne manjine imaju svoj prostor. Pogotovo na sceni kako je Kolarac, a svi znamo da je Kolarac hram umetnosti, jel te da bit ću sad možda malo, da ne može baš svako da nastupi na Kolarcu. A ti ćeš voditi program? Jeste, ja ću voditi program, RTS će da prenosi, ići i snimak kasnije, tako da, evo ja bi ovom prilikom želeo da se zahvalim gospođi Mirjani Drobac, to je urednik muzičke produkcije Radio Beograda, koja mi je dala tu privilegiju da vodim taj program i da se moje ime doda tim ljudima, velikim radijskim i televizijskim, koji su do sada imali priliku u organizaciji muzičke produkcije da vode te koncerte. Lepo. Šta bi ti još izdvojio kao posebno interesantno večeras za publiku? Šta će biti? Pa sve će da bude posebno interesantno. Možda čak naše pesme koje će izvoditi. Evo, Jasna Kočijašević, sad ću da otkrijem premijerno. Našim gledalcima pevaće pesmu Kude si pošla, mori cveto sa Renatom. Biće tu i pesma Oro se vije kraj manastira. Tako da će imati i naših, ne samo i vlaških i bugarskih. I svakako kulturno-umetničko društvo koje ja obožavam. Ja sam inače i bio član kulturno-umetničkog društva. Upravo sam htjela da te pitam otkuda ljubav prema tradicionalnoj narodnoj muzici i uopšte da budeš deo takvog projekta. Znate kako, to potiče od malih nogu. U porodici se još formiraju ti prvi ukusi, navike, krasnije kroz školovanje, obrazovanje. Ja sam imao tu sreću da budem član kulturno-umetničkog društva ERA iz Užica, dugi niz godina i tu je potekla ta ljubav prema tradiciji tradicionalnom. I kasnije sam, kad sam 2012. proglašen za najmlađeg novinara, uvrstio tradiciju kao stalan repertoar u svim mojim serijama, emisijama koje sam radio. I evo do dana današnjeg nastavio sam to. Onda sam kasnije imao priliku da se usavršavam s gospođu Nenu Kunijević na RTS-u, da budem njen poslednje godine najbliži saradnik. I to je velika privilegija, zaista. I sigurna sam da si od Nene mnogo naučio. Naravno, svakako Nena je živa enciklopedija, ja je tako zovem. Svaki dan nešto učim. Mi se čujemo na telefoni, svaki dan nešto novo od nje naučim. I da si utkao u emisije koje ti radiš, a trenutno možemo da te gledamo u jednoj od njih na BK televiziji. Jeste, moja emisija Ja put do zvezda je emitovana na BK televiziji. Išli čak i Čuvar tradice, jedna baš emitovana možda dosta puta, da sada ste je ponavljali. I baš je imalo lep odjek. Da je gledalo tu emisiju. Prosto, ljudi su željni takvih formata. Malo ih ima danas na našim medijima, tako da
radit ćemo i dalje, spremamo novi serijal, tako da vidjet ćemo uskoro i to. Šta sve spremaš i koga bi volio da ugostiš u tom serijalu? Pa svakako, to je serijal posvećen velikim imenima i ljudima koji su ostavili trag kako u muzici, tako u sportu i drugim oblastima kulture. Vidimo neke fotografije tvoje. E, pa da, to je sa jedna od najstarijih manifestacija u našem kraju koju sam ja vodio, sa gospođom Nenom Kunijević. Ovo iz Beti Magazina, da, to su deca iz Trubačkog orkestra Braća Ilić koji ja promovišem godinama i to mi je posebno drago u mojoj karijeri što ja nisam svoj nastup komercijalizovao, što sam ostao na braniku kulture i trudim se da tako zauvek ostane i što sam mlade i kvalitetne ljude. Evo iz Zvorinka i Goc. Evo iz Zvorinka i Goc. Da, to je sa koncerta, moram da kažem, koji je bio posvećen gospođi Miri Vasiljević koja nas je nažalost nedavno napustila. Ja sam imao tu sreću da organizam taj posljednji koncert. Prošle godine ga organizovala gospođa Nena, međutim, pošto ona nije zdravstveno se osjećala dobro, onda je mene pozvala kćerka Jasna. Ovo je skoro? Da, ovo je bilo... Od pre nekoliko dana. Pre nekoliko dana na Zlatiboru. Ovo je najsvežije. Jeste, radili smo intervju. Gospođa Milanka Karić, evo Nene. Na neki način tvoj učitelj i mentor. Jeste. Jasna je mene pozvala i rekla, imam problem, Nena je prošle godine organizovala koncert, ko će sada da nastavi to za Mir je 84. rođendan puni. Ja sam oberučke prihvatio da to sve organizujem i zaista to je bio njen posljednji koncert. Bilo je prelepo, toliko satkano emocijone. Posljednje godine provodila u Domu za stare na Bežanijskoj kosi. A pre toga sam još jedan koncert organizuo za nju. Imao sam jedno gostovanje televizijsko sa decom, baš tim trubačima, koje vodim svuda sa mnom i volim te mlade ljude da promovišem jer zaista malo prostora dobijaju. I onda sam ih odveo u taj dom gde su ti ljudi smešteni i verovali ne, preko 300 ljudi je izašlo da posmatra te mlade. Oni su onda naručivali pesmu. Sećam se jedna gospođa koja nema ni noge ni ruke, koja je u tim invalidskim kolicima, meni prišla sa tom stolicom invalidskom i rekla, kaže, hvala ti, mislila sam da u životu nikad više neću čuti trubača, niti ću prisustovati nekom ovakvom veselju. Hvala ti što si me vratio u sve one lepe dane. To je isto bio jedan naš kolega, novinar stari, koji na kraju tog programa, on sad u domu se bavi tim ručnim radovima, pripremio za mene baš tu lepu neku flašu umetničku i poklonio mi. Mislim da su to neprocenjivi momenti koje donosi profesija kojom se bavimo, ali ajmo za trenutak da idemo na muziku pa ćemo da nastavimo razgovor pošto imamo još mnogo tema pa da ne zguramo sve na jedno mesto. Već nekoliko godina, kada je tradicija u pitanju, dodeljuju se i neke nagrade. To obično bude tokom leta, onako kad nas neka kiša iznenadi, rekla bih povremeno. Jeste, nagrade, to je tradicija koju si ti ponela. Da, nadam se da ove godine neće. Neće, svakako neće. Da će biti lepo vreme, ali već je poznato ko su dobitnici nagrade za očuvanje tradicije za ovu godinu. Jeste, žiri je već zasedao. Inače, te nagrade dodeljuje Udruženje Riznica Starovlaškog kraja Užice, a predsjednik žirija je profesor dr. Vesna Vasović. I mi smo zasedali, ja sam jedan od članova žirija, i doneli smo odluku. Bilo je, verovali ili ne, preko 100 prijavljenih ove godine i bio je vrlo težak zadatak žiriju da se odluči za troje, četvoro ljudi koji će poneti nagrad za trajan doprinos očuvanju tradicije. Mi smo doneli odluku da to ove godine budu gospođa Branka Šćepanović, kako bi nju nazvao crnogorska diva, ona promoviše tu crnogorsku pravu muziku, gospodin Matija Bećković, o njemu ne treba mnogo govoriti, i gospođa Mirjana Drobac, urednik Radio Beograda dugogodišnji, koja je mnogo toga radila za našu zemlju. A što se tiče nagrada Čuvar tradicije, ove godine će poneti urednica i naša koleginica Beti Magazina Jovana Uzelac, naša koleginica Katarina Petrović-Lazarević. Onda poneće, imamo dva mala guslara iz našeg kraja Zlatiborskog, Tomić i Sretenović, oni će poneti, Bisenija Tereščenko, slikar, Katarina Roganović, također umetnica, multimedijalna, i svakako u toj grupi pripada, sad mi je već, evo, već sam sad izgubio, dosta imena sam zapamtio, tako da ne mogu... Nema veze, ako se setiš... E da, gospodin Slobodan Jelić, koji je napisao jednu divnu knjigu o Soluncima, tako da će i on poneti to priznanje ove godine. E, pa lepo.
lepo. Znači ima dosta dobitnika. Jeste, svakako u plejadi umetnika. Znate već kad je dodela, koji je datum? Mislim da će na jesen da bude ove godine. A ipak na jesen. Samo sam prvo da kažem da u plejadi umetnika koji su dobili to priznanje do sada se nalaze gospođa Olivera Katarina, Jasna Koščijašević, Mira Vestiljević, koju smo malo čas spomenuli, onda Dušica i Nedeljko Bilkić, gospodin Branko Stanković, i mnogi drugi. Ali saznat ćemo sve to do jeseni, kada bude zvanična dodela. Ono što je interesantno, radiš mnogo stvari, to vidimo i čujemo. Mnogo stvari. Ali interesantno je to da si nedavno radio i kao predavač, da si držao časove novinarstva. Koliko mladih u Srbiji je zainteresovano za taj poziv? Da li je veliko interesovanje i kako je tvoje iskustvo? Pa jeste, veliko interesovanje. Imali smo... Mi smo mogli, samo bio je fond da 30 đaka imamo, imali smo taj pun fond. Ja sam bio predavač na smeru ili, kako da kažem, na predmetu televizijsko novinarstvo, a koleginica profesor dr. Vesna Vasović, ona je bila na pisanom novinarstvu. Pa divno je bilo. Trajalo je nekoliko meseci ta škola, djaci su usvojili, većina njih je položila i dobila te sertifikate. Tako da je divno raditi sa mladim ljudima. A su ti iznenadili nekim interesantnim pitanjem? Pa nisu. Njima je interesantna sam pojav televizije. Ja sam vidio da većina njih ima ta ljubav, nisu se odlučili ka pisanom novinarstvu, nego ka televiziji. Ali ja sam imao problem kako njima da objasnim da ako nisu dobri u pisanom novinarstvu, da ne mogu biti dobri ni na televiziji. Ali na kraju smo sve to uspeli zajedno da rešimo i da se dogovorimo i da ispunimo zadatke. Oni su imali svi ispitno to... pitanje, to jest morali su da snime video klipove, da li prilog, da li emisije, da li uključenje, da li reportaže, da, ja sam to snimao. Jesi strog profesor? Pa, jesam bio. I kaži mi, kakve su im ideje, koliko su kreativni ili koliko razmišljaju u istom pravcu, to me zanima. Pa mislim da mladi ljudi, nažalost, danas samo vide to pojavljivanje na televiziji i misle da taj posao nosi sve lepe strane, novac, glamur i razne druge privilegije. Međutim, ne znaju koliko je taj posao, nažalost, težak i stresan. Pa dobro, malo su mogli da osete i da vide dovoljno da su radili neki kraći prilog. Pa jeste, uključila se i gospođa Nena Kunijević uživo preko Skype-a, tako da je ona držala isto jedno predavanje. Bila je gost predavač. Jeste, bila je gost predavač i tačno im je objasnila neke stvari. Kako se to radi. Jeste. Kako bi ti rekao iz svog iskustva kakav je posao raditi na televiziji u medijima? To je jako teško danas reći. Nekada su kriterijumi bili stroži i svi se sećamo čuvenih voditelja i novinara, Dragi Jonaš, Miće Orlovića, onda svi tih Mijedraga Zdravkovića, svi tih velikih ljudi, oni su postavili standarde. Nažalost, danas svi vidimo šta se dešava i da, s obzirom da zbog nedostatka novca i svega toga, svakakvi ljudi rade u medijima, tako da teško je stanje, teško. Mislim da nikad gore nije bilo. Dobro, ali ima i mnogo, komercijalizovala se dosta televizija, mnogo toga se promenilo i u svetu. Promenio se taj koncept. Nekako sad se više živi ta matrica moderno, tradicionalnog. Pa dobro, to je normalno, prosto u takvom vremenu živimo i ne možemo od njega ni da pobegnemo, ali ono što je lepo, što ti još radiš pored svih tvojih obaveza koje smo nabrali, je i buket poezije. To je nešto što putuje Srbijom i živi svoj život i onako oplemenjuje neke duše lepim stihovima. Jeste, to je muzičko-poetsko veče koje radim sa profesorom muzike gospodinom Draganom Popovićem Kuruzlijom i profesorkom doktorkom Vesnom Vasović. Taj je buket poezije zamješan kao spoj. Tu ubacujemo tu našu tradiciju, onda imamo stihove, ja govorim tačnije stihove. Mi smo to podelili u više segmenta. Naprimjer, krećemo od Šumadije, imamo deo Šumadije, ja govorim stihove iz tog dela. Čoban rade pokraj gruže spava, budila ga čobanica, rada ustaj, rade, svoje stado spasi, odneće ga od gruže talasi i tako dalje. A gospodin Kuruzlija, on svira muziku iz tog kraja, te tradicionalne pesme kao što su Čaj goro, lane moje, ili Novokompanovane, obraša se vinogradi i tako dalje. A profesorka govori te prozne delove. Tako da imali smo premijeru, to moram da pomenem, u Narodnoj biblioteci u Osečini u Valjevu. Bilo je jako posećeno i mogu samo da vam kažem da su ljudi to jako lepo
lepo prihvatili i da su čak u prvim redovima smo na kraju videli suze. Verovali to se nastavlja i u kojim će još mestima biti? Nastavlja se, pa imamo plan na Bajinu Baštu, već dogovorimo odavno, Priboj i tako dalje. Ima stalno nas zovu, čak su nas pozvali i u inostranstvo, tako da vidit ćemo što će bude od svega tako. U Ljubljanu su nas pozvali. Zašto da ne, oni su željni da čuju. Da, oni su željni čuju i da vide i čuju našu tradiciju. I da se malo podsete te tradicije. U svakom slučaju, mnogo lepih stvari koje radiš i koje ćeš tek raditi, pa me zanima da li postoji nešto što je tek u planu. Ja mislim da se tebi dopada da radiš jutarnji program. Pa to jeste, bio sam gost voditelj na Happy televiziji nedavno kad sam vodio jutarnji program, pa lepa je ta forma jutarnjeg programa, koordinacija sa celom ekipom, koncentracija mora da vam bude baš 100%, jer sve je uživo, kao što znate, isto kao vaša emisija, da uopšte nije lako raditi 3-4 sata uživo emisije i menjati toliki broj gostiju, na primjer iz raznih oblasti, medicine, sporta, muzike i tako dalje, ali je lepa forma, voleo bi da se oprobam i u tobe, zašto da ne? Lepo, mnogo izazova je pred tobom, želimo ti da budeš uspešan u svakom od njih i da podsjetimo pri kraju ovog razgovora naše gledalce da večeras dođu na Kolarac. Na Kolarac u 20 časova, mistika prostora. I da uživaju uz pravu magiju Vlaškog kraja i naravno uz tebe koji ćeš i Bugarskog, koji ćeš i provesti kroz cijelu tu priču. Hvala na našem druženju. Hvala i vama mnogo što ste me pozvali i nadam se da ćemo se opet družiti. Naravno.